Fiskulturna sala Trgovinsko-ugostiteljske škole Toza Dragović je pre nekoliko meseci renovirana sredstvima grada, a sada su učenici dobili i sportsku opremu, čiju je nabavku finansirala lokalna samouprava, kako bi đaci imali još bolje uslove na časovima fizičkog vaspitanja. Posebno u doba kad nam dečica se i slabo su aktivna u digitalnom svetu, naravno treba da se forsira, priča se o tome i da se poveća malo ta nastava fizičkog, taj broj časova nedeljni, tako da naravno treba ulagati u to i zadovoljni smo i iskoristit ćemo to na pravi način, naši nastavnici vidim da su baš zadovoljni. Lokalna samouprava želi da doniranjem sportske opreme pruži podršku školskom sportu i ukaže na značaj fizičke aktivnosti kod mladih. Potrebno je ovo zato što se ovaj materijal i ova oprema redovno haba i u nekom dužem periodu im i nedostaje. Ovo je sala koju smo mi u nekom prethodnom periodu rekonstruisali i sredili i zadovoljan sam i srećan što je sala i dalje u ovom stanju kako je sad, znači odlično. Tako da je ova oprema idealna da upotpuni njihov čas fizičkog, da upotpuni zdravlje naše dece, da upotpuni sve one sportske aktivnosti koje se zahtevaju na njihovim časovima fizičkog. Do kraja oktobra lopte za razne sportove, markere i druge rekvizite kao donaciju lokalne samouprave dobit će još dve škole u Kragujevcu.